U današnjoj epizodi sejemo majski rasadnik. Majski rasadnik je jedan od najvažnijih rasadnika koji vam obezbeđuje kontinuiranu setvu i berbu tokom čitave sezone. Ili da prevedem, ukoliko u ovom trenutku nemate baštu, želite da je postavite, majski rasadnik će vam obezbediti da postavite baštu i u julu, kasnije u avgustu, odnosno kompletnu zimsku zonu i berbu hrane preko zime. Majski rasadnik je ujedno rasadnik koji uglavnom nemaju baštovani. Rasadnik koji se ubacuje u naše bašte sredinom jula. Zato je važno da sada vama svima privučem pažnju i da ovaj rasadnik postavite, jer bez ovog rasadnika nećete moći da postavite zimsku zonu i za ovaj rasadnik mi nemamo popravni. Iza majskog rasadnika nama ide julski rasadnik, ali ono što danas sejemo, kao što su sve vrste kupusarica, mi ne možemo da sejemo u julu. Ako želite da berete kupus koji se kiseli, on mora da bude dobro razvijen da bi se u julu ubacio u našu baštu, da bi stigao da se uglaviči kako biste pre snega, pre zime imali berbu i ukiselili svoj kupus. Takođe, majski rasadnik je ujedno najlakši, ali i najteži rasadnik po pitanju čuvanja, zato što onda kada ga posejemo i onda kada ga ubacujemo, u bašti se nalaze stenice. Zato je važno da budemo mudri, da ga dobro posejemo, hranimo, kako bi izdržao i napad stenica. Majski rasadnik se seje od 30. maja do 10. juna. To vam je optimalni rok za njegovu setvu. Ono što sejemo u majski rasadnik jesu sve kupusarice, pa nam tu idu i kelerabe. Što se keleraba tiče, ne savjetujem da preterujete, jer za njih imamo popravni. Što se keleraba tiče, one ulaze u sastav julskog rasadnika. Tako da ćete sada samo napraviti jedan turnus keleraba. Kupus za kiseljenje ja preporučujem varaždinski kupus, sa njim imam zaista pozitivno iskustvo. Njega sejemo u što većoj količini, zapravo jedino sada možete da sejete ukupnu količinu kupusa za kiseljenje, tako da savjetujem i vidjet ćete već, ja ću ga u čitavoj žardinjeri posejati. Karfiol, vreme za karfiol je upravo sada, mi smo sejali u okviru decembarskog rasadnika malu količinu karfiola, probno i u slučaju da on ne procveta. Sada je vreme da posejete ukupnu količinu karfiola koju želite da stavite recimo u svoju zimnicu. Luk, seme luka, ako želite da napravite svoje lučice za proleće ili da ubacite sadnice mladog luka za berbu u jesen, sada je vreme da posejete luk i njemu sam obezbedila žardinjeru. Cvekla cilindra, što veća količina, jer sada sejemo cveklu za kiseljenje. Ona koja ide u julski rasadnik je za zimsku berbu. Dakle, majski rasadnik nam sprema zimnicu. Zatim kelj, glavati kelj, praziluk, sve ono što smo do sad ubacivali je praziluk za letnju potrošnju, sada nam ide setva praziluka za zimsku potrošnju, u pitanju je karentan. Zatim prokelj, prokulice su zimska hrana, odnosno počinjemo da ih beremo tamo negde već u januaru. Ukoliko želite prokelj da jedete, sada je vreme da posejete veliku količinu, zapravo nema popravnog kasnije. Ista situacija je i sa brokulom i takođe sejemo lisnati kelj. Ono što još sejemo ovde jeste blitva, savjetujem u manjoj količini jer jako veliku količinu blitve sejemo u julskom rasadniku, mala količina glavatog komorača jer ćete njega više da posejete u julu i naravno salate. Kao što sam rekla, za majski rasadnik nemate popravni, a ovo je ujedno i najlakši rasadnik za postavku i sada ću vam reći i zašto. Kompletan majski rasadnik postavljamo u već postojećim žardinjerama. Ako ste posadili decembarski, februarski rasadnik i aprilski rasadnik koji smo imali, njih ste oslobodili i sada imamo žardinjere koje su spremne za majski rasadnik. Možete da iskoristite istu zemlju, samo ćete gornji sloj malo da obogatite, stavite 5 cm novog komposta i zalijete. I sada je ovo kod mene, kao što vidite, spremno za presadnje. Drugi uslov koji ga čini najjednostavnijim rasadnikom jeste što je taj rasadnik sve vreme vani. Dakle, kada ga posejete, ostavljate ga negde zaštićeno u svojoj bašti, zaštićeno od životinja, zaštićeno od vremenskih nepogoda, jer taj rasadnik je sada postavljen u idealnim uslovima za njega. Nema ono prerastanja biljaka. Sada kada ga posejemo, možete nekoliko dana samo da špricate odozgo vodom, kao što ste recimo špricali vodom sve prethodne rasadnike, dok ne niknu biljke, nakon toga ide zalivanje i rasadnici rastu na najugodnijim uslovima. Zato dolazimo
do trećeg uslova za ovaj rasadnik. Ovaj rasadnik nema problem sa poleganjem, nema problem sa prerastanjem, nema tresetne mušice, prema tome vi takve probleme sa ovim rasadnikom nemate. Zato nemojte da zaboravite da ga posejete, s obzirom da nam je neophodan, a najjednostavniji, nemate nikakav razlog da ne postavite nakon ove epizode. Kao što vidite u mojoj ruci je sadnica kupusarice, u pitanju je kupus iz decembarskog rasadnika. Još uvek nisam presadila kompletan kupus iz decembarskog rasadnika, a sada sejem kupus novi u žardinjeri. To je nekako vrlo zanimljiva veza, jer ovaj kupus iz decembarskog rasadnika čeka da oberem grašak i da iza graška ubacim kupus, on će i dalje biti za letnju potrošnju. A ovaj u mojoj ruci je kupus koji se ubacio u baštu od 15. jula. Dakle, kompletan ovaj rasadnik mi ubacujemo u jesenju zonu. I zato sam na početku rekla, ako i nemate svoju baštu, a želite recimo nakon godišnjeg odmora da postavite svoju baštu ili da je pokrenete, vi toliko mnogo kultura možete da posejete, ali ako nemate rasadnike, vi onda ne možete da postavite kompletnu zimsku zonu. Zašto je to bitno? Zato što u tom trenutku ovu presadu i ne možete da kupite. Program Trag biljke prati konvencionalni program na početku. Pa recimo, ako nemate decembarski, februarski, zatim aprilski rasadnik, vi možete da kupite sve te sadnice. Tu sam zaboravila da spomenem i februarski rasadnik koji je ključan. Te sadnice se trenutno mogu kupiti na pijaci. Ali onda kada ih mi ubacujemo u baštu, tada sadnice ne možete da kupite. I zato sam rekla, za ovaj rasadnik nema popravnog, on nam ide i za kompletne smene kultura u julu, kada recimo skidamo boranije, ubacujemo kupuse. Tu će ići u četvrtak nova epizoda gde ću vam pokazati kako iza boranija treba da posadite kupus za kiseljenje, ali hajde sada da posejemo rasadnik. Pre setve ćemo rešiti još jedno pitanje koje se često postavlja u učionici. Šta da radite vi koji imate recimo jako mnogo kupusarice koje su vam ostale iz decembarskog rasadnika, a vi njih možete da iskoristite. Te kupusarice nemojte da bacate jer imam zaista pozitivno iskustvo sa presadnjom takvih kupusarica u julu. Jedne sezone imala sam puno boranija na jednoj površini i kupusarice iz decembarskog rasadnika koje su mi ostale, zaista mi je ostale su mi 2 žardinjere. Ja sam ih samo sklonila u hlad, održavala, zalivala i ubacila u julu iza boranija. To su bile ogromne kupusarice, zaista bez ikakve hrane. Dakle, dobila sam odlične rezultate, što znači da ako su vam ostale kupusarice, šta treba da uradite? Žardinjere treba samo da sklonite u hlad, da ih redovno zalivate, hranite i nakon toga u julu ih samo ubacite. Koliko vam tehnički treba vremena za majski rasadnik? Pa nekih pola sata. Ove žardinjere su već bile pune. Dakle, ja sam izvadila paradajze, izvadila paprike, zatim aprilski rasadnik koji sam presadila i tu su naravno ostali iz decembarskog rasadnika i samo sam dopunila i to je sada spremno za setvu. Nema ovdje nešto mnogo brojanja semena zato što nam treba velika količina sadnica. Ukupno nam treba 6 žardinjera za majski rasadnik. Treba vam velika količina sadnica jer te sadnice nailaze na velike probleme u bašti. Jer kada ubacite ove sadnice u julu, tada kao što sam rekla caraju i buhači i stenice. Dakle, one imaju mnogo nevolja i mnogo je važno da imate ogromnu količinu sadnica kako biste mogli da ih zamenite s vremena na vreme. U ovom slučaju ćemo iskoristiti 6 žardinjera, pa idemo redom. Čitava žardinjera ide na kupus. Varaždinski kupus ću posejati upravo ovde, ali sad ću vam reći za vas koji prvi put gledate kako da uopšte napunite ove žardinjere. Primetila sam na konsultacijama da baštovani početnici naprave velike greške oko punjenja ovih žardinjera. Pa recimo napune žardinjeru svojom glinenom zemljom, pomešamo sa malo komposta i sa malo stajnjaka. I to je veliki problem zato što male klice i semena ne mogu da probiju tu glinu. Zato ću da vas podsjetim da sam u decembarskom rasadniku dala te slojeve i sada ću ih ponoviti. Dakle, u žardinjeri možete na samo dno da stavite stajnjak. Nakon toga možete jedan sloj od nekih 10 cm svoju zemlju. Nemojte da mešate te slojeve. Dakle, najobičnija zemlja, baštinska, krtičnjak. Nakon toga ide supstrat, odnosno kompost koji se kupuje za setvu semena, jer on je prilagođen semenima, on je nežan za seme,
napunite do vrha. Kada ste došli do vrha, onda ćete samo da zalijete i to je spremno. Zalivanje se radi tako da dobijemo ravnu ploču, da pritisnemo odozgo, da istisnemo vazduh i tada kada smo dobili ravnu ploču, kao što je slučaj kod mene, ovo je sada spremno za setvu. Kada ubacimo seme, preko ide 1 cm suvog supstrata i nakon toga ćemo samo da špricamo vodom dok ne klijaju ova semena. Ukoliko sve ove sastojke pomešate i napunite vašu žardinjeru, budite ubeđeni da vaša semena neće klijati ili će klijati u manjem procentu. To je jedna od osnovnih grešaka koje prave početnici. Sada prvo sejem kupus. Kao što sam rekla, varaždinski kupus, sa njim imam zaista pozitivno iskustvo i čitava žardinjera ide na kupus, jer je to to. Sada sejete kupus i nemate više popravljanje za kupus. Ovaj kupus ćete samo što ređe da posejete, ima čitavu žardinjeru, vidite kako to ja radim. Retko da posejete, nema ovde broj semena, treba vam zaista puno sadnica, da imate pa makar 100 sadnica, jer on se može ubacivati iza pasulja, iza slanutka, soje, niske boranije, visoke boranije. Dakle, iza svih mahunarki koje sada sejemo u baštu ulazi upravo kupus. Tako da je bitno da imate puno sadnica. Preko ovoga sada ide centimetar suvog supstrata. Daću vam samo jednu napomenu. Kada su u pitanju kupusarice, one zaista na početku sve liče. Morate da obeležite šta ste sejali. Ja neću obeležiti zato što ja znam da ih prepoznam. Ali kao što smo radili u decembarskom rasadniku, obeleživači moraju da se stave. Nemojte da ih vetar oduva, pa onda imamo problem da identifikujemo koja se kupusarica gde nalazi. Nije to veliki problem, ali ako hoćete da posadite recimo po sistemu koji ćete vidjeti u četvrtak iza boranije kupusa kiseli, onda morate znati da je to kupus. Ovo je prva žardinjera koju sam posejala, sada ide druga žardinjera. U drugu žardinjeru isplanirala sam brokulu, kelj i kelerabu. Ne treba vam ogromna količina, naročito ne glavatog kelja. Ako ga ne jedete, slobodno ne morate da posejete. Mala količina kelerabe, zato što kelerabu baš u velikoj količini sejemo upravo u julskom rasadniku. U julskom rasadniku sejemo i lisnate keljeve. Tako da, eto, savjetujem da sada posejete možda malu količinu lisnatog kelja, čisto da probate neke sorte koje imate, ili da kompletnu količinu za vašu zimsku baštu lisnatog kelja posejete u julu, jer lisnati kelj je vrlo brzo dospeo za berbu i izdrži čitavu zimu. Dakle, idemo brokula, glavati, kelj i keleraba. Evo vidite, sejem brokulu. Treba mi sigurno 50 brokula. Možete i više, ako volite puno brokula, slobodno posejete više. Kao pregrade ću iskoristiti cveklu. Stavit ću seme cvekle i ona će biti pregrada među njima, a pritom i sadnica, zato što mi treba puno cvekle, jer kao što sam rekla, vi upravo sada sejete onu cveklu koja će se kiseliti, za tu svrhu je najbolja cilindra. Ako vam se ne sviđa cilindra nekako i najviše odoli voluharicama recimo, zato što iako je gricnu malo, ne mogu da je pojedu čitavu, jer to je jedna cvekla koja uglavnom izađe izvan zemlje. Znači, cvekla vam je pregrada između različitih kultura. U aprilskom rasadniku to je bio kukuruz, a u julskom nam je blitva. A za julski rasadnik ima vremena. Prošle godine je snimljen, tada sam koristila blitvu. Imam već puno kelja u bašti. U pitanju je gvozdena glava, a sada vam savjetujem vertus. Vertus vam je baš onako pravi jesenji kelj i treba vam oko 50 sadnica. I ovo je keleraba, nju ću malo, nekih 30-ak, izabrala sam crvenu kelerabu, možete bilo koju kelerabu. Uglavnom nemojte da preterujete jer ona ide i u julski rasadnik i zaista stigne za berbu preko zime. U treću žardinjeru ću staviti karfiol, blitvu i kelj pupčar. Blitva se nalazi između njih, tako da u ovom slučaju neću praviti pregrade, nema nikakve potrebe, blitva je sama po sebi pregrada. Nemojte da preterujete sa blitvom. Blitvu smo imali u januarskom rasadniku, zatim je imamo ponovo u julskom rasadniku, jer mi punimo zimsku baštu blitvom.
Ova blitva koju sada radimo, ona će vam dospeti na jesen za berbu. A onda kada nju budete brali, njoj ćete dodati i onu iz julskog rasadnika koja preko zime dospeva za berbu. Zapravo zimska bašta treba da ima puno blitve, to je osnovna hrana i osnovna berba zimi. Tako da ovde ću, dakle, kao pregradu staviti seme blitve. Prvo ću posejati blitvu, kao što sam rekla, mala količina, ona će biti neka vrsta pregrade između karfiola i kelja pupčara ili prokulica. Njih mi treba više. Evo, pobeglo mi je seme, sad ćemo prebaciti. On će biti pregrada, ali morate svakako da obeležite da je ovo karfiol, ovo kelj pupčar, jer oni se raspoznaju tek kasnije, dakle kada su onako malo starije biljke. Karfiol treba mi nekih 80 sadnica. Vi možete onoliko koliko vam karfiola treba zapravo, ali kao što sam rekla, nema popravni, to je to. Sad sejete karfiol za zimsku potrošnju, za zimnicu. Karfiol sejemo u maloj količini i u decembarskom rasadniku, ali ja sam tu naglasila da to leto nije pravo vreme za njega jer se može desiti da vam procveta, ali sada na jesen sigurno vam neće procvetati jer jesen je upravo doba za uzgoj karfiola. Ako volite pupčar, sada je vreme da ga posejete jednako kao karfiol, jer mi ga možemo posejati i ranije, on neće napredovati, neće rasti, neće davati plodove, samo će bez veze da zauzme mesto i meni treba 100 sadnica pupčara. Sada su nam ostale još 3 žardinjere. Čitava jedna žardinjera ide na cveklu. Od cvekla se sada seje za kiseljenje. Ako hoćete napraviti zimnicu od cvekle, sada je potrebno da je posejete. Ona cvekla koju smo posejali u prethodnim rasadnicima je cvekla za letnju potrošnju. Tu cveklu beremo preko leta, ali ovo što ćemo sada posejati i ubacujemo u jesenjoj zoni od 15. jula je cvekla koja se bere tamo negde krajem oktobra i koju kiselite i napravite zimnicu. Uvek me je nerviralo to što je poranije po ovom programu, kada sam ja počela se bavim baštovanstvom, što se sve poseje i posejete cveklu i ta cvekla se ubere tu negde poslednje iz bašte i, kako bih rekla, čitavu sezonu ona zauzima mesto u toj bašti i tek na kraju se ubere i kiseli. I vrlo često ona nije ni sveža, prosto ima nekakav korenasti sistem koji se u njoj razvije, koji je čini onako malo i tvrđom. Uglavnom je cveklu važno sada posejati i optimalni rezultati u prvom modelima se dobijaju kada je uzgojite iz sadnice. Evo, ja ću samo seme posuti preko žardinjere, odnosno preko ovog supstrata i to je to. Treba mi sigurno 200 sadnica i zato je čitava jedna žardinjera posvećena upravo cvekli. Sada ću u jednu žardinjeru da posejem salatu i praziluk. Što se praziluka tiče, njega ponavljamo, ne morate sad ogromnu količinu, ali ovo je praziluk koji će nam ranije dospeti za zimsku potrošnju, dok će onaj praziluk koji posejemo u julskom rasadniku biti rano prolećna potrošnja. Dakle, ovde je cilj uspostaviti kontinuitet setve i berbe u jednoj bašti, da stalno imate puno kultura, recimo. Evo i sada ćemo u ovoj žardinjeri na pola posejati salatu. Ja sam izabrala kristalku koja može da se seje preko leta. Može merlot, atrakcija, kraljica leta. To su vam salate koje dobro podnose visoke temperature. Već imam puno salate u bašti, ali ove sadnice salate će dospeti u julu na presadnju kada se recimo sve prethodne salate pojedu. Tako da vi sad ne morate da stavljate nekakav graničnik kao što je cvekla, jer ove kulture potpuno drugačije izgledaju kada rastu, nema šanse da ih pomešate. U prvu polovinu ću posuti praziluk. Karentan može da izdrži niske temperature. Treba vam sigurno 100 sadnica. Može se svuda ubaciti, zato što se praziluk zaista kombinuje sa svim kulturama. A ovde ću posejati kristalku. Salatu ponavljamo u julskom rasadniku, jednako i praziluk, pa ne morate da preterujete. Onoliko koliko vam treba salata da zamenite neke kulture koje skidamo u julu, odnosno da postavite kompletnu julsku baštu, odnosno jesenju zonu. Poslednja žardinjera se odnosi na luk iz semena. Ja sam kupila seme, iako imam svoje, zato što želim da vidite kako to izgleda. I potrebna vam je jedna manja žardinjera, jer na ovaj način ćemo proizvesti sadnice ili lučice. Sad ću vam pojasniti razliku. Sadnice koje ovde dobijemo možemo da ubacimo u julu ili u jesenjoj bašti za mladu berbu i na taj način imamo vlastiti luk iz semena za mladu berbu. Ali možemo da uzgojimo i lučice u samoj žardinjeri,
tako da će na kraju vegetacije one da požute, jednako kao lučice koje kupujete u poljoprivrednoj apoteci ili vrtnom centru. One će se udebljati, onda će završiti svoju vegetaciju, dobit će onu žutu opnu, možete da ih spakujete i da imate u rano proleće vlastite lučice za sadnje. Izaberete jednu srednju žardinjeru, srednje veličine i vrlo retko posejete seme. Nega je jednaka kao nega prazeluka kasnije i ovo možete samo da zalivate, povremeno da šišate i da zaboravite na ovu kulturu, odnosno kad je presadnja u pitanju, do duboke jeseni. Tek tada će ove sadnice dospeti za presadnju ili ćete odnegovati, kao što sam rekla, lučice za rano proleće. Ja sam posejala svoj majski rasadnik, zapravo preko ovoga treba da stavim još centimetar suve mešavine. Što se održavanja majskog rasadnika tiče, on će ostati vani u bašti, ja ću povremeno da ga špricam dok ne niknu biljke, nakon toga se samo zaliva. Povremeno dohranjuje, dohrana koja se preporučuje jeste kvasac, ne ide ovde vrbin sok ili može čak i tekuće biljno đubrivo koje će biti razloženo 1:25. Sada imate jako mnogo izbora, oko nas je bujna vegetacija, jer kada je u pitanju decembarski rasadnik, tada je samo vrbin sok u opticaju, zato što tada režemo vrbu i od nje napravimo jako dobro sredstvo za zakorenjivanje. Za sada nam to ništa nije potrebno. Ako ste dobro napunili ove žardinjere, kao što sam to ja malo pre pokazala, nije vam potrebna dohrana, to je jako bitno, samo ćete ih zalivati vodom. I to je sve u današnjoj epizodi. O ovome ću pisati u novom nedeljniku, nedeljnik broj 32. Nedeljnik je potpuno besplatan i dolazi na vašu email adresu jednom nedeljno, ponedeljkom u 10 časova. Ako se niste prijavili, prijavite se putem linka koji će biti okačen u komentarima ispod ove epizode.